dragi radnici, veliko je zadovoljstvo biti danas ovde. Drago mi je da se ovaj Moravski koridor širi i polako izlazi iz one zone od Pojata do Kruševca. Mi stalno pričamo koliko će on biti značajan za ekonomiju ove zemlje kada spojimo s jedne strane Kruševac sa Čačkom, tih 110 km, kada izgradimo između najmoderniji autoput, ne samo u Srbiji, nego u ovom delu Evrope. I to je ono što sada radimo, demonstriramo kako širimo infrastrukturne projekte u celoj zemlji. I zaista ovaj koridor, ovaj autoput, ovo će biti stup, ovo će biti kičma ekonomije, ovaj autoput će povezivati pola miliona ljudi, ovde imamo najviše srednjih i malih preduzeća, ona će dobiti dodatnu podršku, radnici će dobiti veće plate, novi investitori će doći. I ako mogu da kažem, posebno mi je drago da je Bechtel pokazao tu sposobnost da može da se organizuje i da izvodi noću radove. Znate, mi smo danas bili jutros na deonici puta od Preljina do Požege u zoni Pakovraća, prošli smo celu trasu u kolima, dok smo se vozili pisalo je 49 stepeni. To je rad koji je na granici izdržljivosti, na granici čovekovih mogućnosti i mnogo je prirodnije da u ovakvim uslovima mi izvodimo radove noću. Nažalost, to nije lako organizovati. Bechtel je to uspeo i želim da ih pohvalim, da im se zahvalim, jer to je ono što smo želeli kad smo njih doveli kao jednu sigurno najrespektabilniju kompaniju u ovom delu Evrope, da oni donesu neke nove vidove organizovanja, izvođenja radova, da i naše kompanije nauče nešto od njih. Kao što je rekao gospodin Antić, mi ovde sada imamo preko 1600 ljudi, do kraja avgusta očekujemo da bude 2000 ljudi, u narednih 8 meseci očekujemo da bude preko 3000 ljudi. Želimo da postavimo potpuno nove standarde izvođenja radova, da do kraja decembra 2023. završimo ovaj koridor, da naša preduzeće prodišu, da naši radnici dobiju jasniju perspektivu, da priča o ovom autoputu bude priča o korišćenju ovog autoputa, da svi mi vidimo kako izgleda taj digitalni, najmoderniji autoput koji sada radimo. I eto, još jedno bih želeo se zahvalim kompaniji Bechtel Enka, svim ovim ovde ljudima, domaćim, našim izvođačima. Osećam se ponosnim, osećam se zadovoljnim, zato što smo uspeli ono što je predsednik Republike inicirao, da na kraju dovedemo do ozbiljne realizacije. I mislim da svima nama samo raste samopouzdanje da još jače krenemo u nove projekte ili u izvođenje još ofanzivnije sa ovih koje sada izvodimo. I nema šta, ne stajemo. Nema stajanja, nema taktiziranja, nema kalkulisanja. Svi projekti moraju maksimalno brzo da se izvode. Pa kao što smo i najavili, maksimalno smo intenzivirali radove na prvom sektoru, od Pojata do Kruševca, i otpočeli smo radove od Kraljeva prema Čačku. Mi u ovom trenutku na čitavoj trasi Moravskog koridora imamo 74 gradilišta. Na njima radi negde oko 1650 radnika svakog dana, na primer danas, i otprilike 1850 ljudi koji su ukupno vezani za ovaj projekat. Cilj nam je da taj broj podignemo i to ćemo bez sumnje u narednom periodu učiniti. Zbog visokih temperatura i zbog tehnologije posla, mi smo bili prinuđeni zajedno sa izvođačem da deo radova prebacimo u noćnu smenu i mi u ovom trenutku na čitavom Moravskom koridoru imamo 16 gradilišta koje radi u noćnoj smeni. Tako da de facto ključni radovi se izvode od 16 časova, a ovi radovi koji su, da kažem, najosetljiviji zbog tehnologije materijala, zbog betona i slično, oni se rade od periodu od 23 sata do 5 sati ujutru. Mi u ovom trenutku na sektoru 3, znači od Adrana prema Preljini, radimo na nekoliko lokacija za koje imamo obezbeđenu projektnu tehničku dokumentaciju i privremene građevinske dozvole. Sad se trenutno nalazimo na mostu na 82. kilometru, most je dugačak 320 metara, aktivnosti se odvijaju jako dobro, imamo dozvole za nekih
6 km trase, u ovom trenutku imamo otvoreno preko 4 km trase, radimo na nekoliko pozemišta, sve u svemu, izuzetno sam zadovoljan dinamikom radova na čitavom projektu, posebno ovim dobrim početkom na deonici Kraljevo-Čačak i želim pre svega da se zahvalim ministarstvu na ogromnoj podršci i jednom zajedničkom trudu i energiji. Hvala ministru što je i večeras ovde sa nama. To je sigurno, bez sumnje, jedna ogromna dodatna, da kažem, energija za sve ljude koji rade na ovom projektu. I naravno, hvala izvođaču Bechtel Enka, zaista je pokazao jednu izvanrednu sposobnost da organizuje sve ove aktivnosti na jednom vrhunskom nivou i velika je stvar, ponavljam, za sve naše ljude, za ljude iz koridora, za podizvođača koji rade na ovom projektu, što radeći sa Bechtel Enkom su u mogućnosti da steknu, da kažem, ta nova iskustva i nova znanja. Imamo ogromnu podršku od predsednika Republike Aleksandra Vučića, čitave vlade, tako da sam uveren da ćemo biti izuzetno uspešni na ovom projektu.